Na prostoru zatvorenog bazena, to je punkt broj 3 i on od juče, od 14 sati, već je stavljen u funkciju. Na tom vakcinalnom punktu će raditi naše ekipe iz Doma zdravlja. U zavisnosti od frekvencije onih koji se prijavljuju, mi ćemo angažovati odgovarajući broj ekipa na samoj vakcinaciji. Uz ove punktove koji se nalaze u gradu, mi smo od pre dve nedelje krenuli i sa vakcinacijom na terenu. U selima na Staroj planini je vakcinisano već nekih stotinak građana. Ostalo je još 50-ak njih koji su zainteresovani, ali zbog nedostatka vakcine u datom trenutku nije mogla da bude završena vakcinacija. Već imamo odgovarajuće dogovore i pravimo planove za vakcinaciju u selima našeg Budžaka, to je selo Temska sa okolnim selima. Tu je takođe preko 100 stanovnika se već prijavilo preko svojih mesnih zajednica.